Pozdrav ljudi, vodi vas do jednog manastira iz 15. veka, s početka 15. veka, koji nikada ne bio rušen. Što je prava retkost u srpskoj istoriji, znači stoji onakav kakav je i izgrađen. O samom manastiru nešto kasnije toku vožnje, kog je izgradio, zašto nije bio rušen, to je vrlo interesantna stvar. Proći ćemo kroz najlepšu klisuru u Srbiji, po meni bar, i uživat ćete u ovom videu kao što sam ja uživao prvi put kada sam sasvim slučajno otkrio taj put do tog manastira. Nisam išao putem kojim je vodila navigacija, koji je lakši, koji je bolji put, već sam išao nekim drugim putem koji je lošiji put, ali prolazi kroz sela koja su napuštena, nažalost, ali kroz divnu prirodu. Ja sam uživao, tako nadam se da ćete i vi uživati, siguran sam. Pre nego što krenemo, ja vas molim da zapratite ovaj kanal, da lajkujete ovaj video, da šerujete ovaj video, jer samo tako moći ćemo još da snimamo ovakvih videa, da bi pokazali ljudima da je naša Srbija bogata istorijskim nasleđem i da ima šta da se vidi u Srbiji. Pozdrav i krećemo na putovanje.